Dalila molila Dejana da se pomire. Napila se na 29. rođendanu, zvala ga, a ovaj potez niko nije očekivao. Dalila Dragojević navodno u pijanom stanju molila Dejana Dragojevića da se pojavi na njenom rođendanu, a on je iskulirao, praveći se da ne zna sa kim priča. Naime, starleta iz Tuzle proslavila je 29. rođendan i kako izvor tvrdi, negde posle 3 ujutru bila je van sebe od alkohola i tuge, pa je nazvala još uvek zakonitog muža koji je baš tada završio snimanje emisije Narod pita. Ona je ridala u slušalicu i molila ga da joj oprosti i da dođe ispred vile u Moštanici, koju je dobila na kompanizaciju za proslavu rođendana. Dalila je organizovala proslavu 29. rođendana i tu u jednoj vili u Maloj Moštanici, a sve je dobila na kompenzaciju. Nedeljama je sve spremala misleći da će slavlje da bude gala i da će se odazove veliki broj njenih prijatelja. Pozivnice je poslala 2 nedelje pre proslave da bi svi mogli da se organizuju. Haljinu je našla ranije i za nju je dala dosta novca. Catering je također bio raskošan, nije štedjela pare za sve što se služilo, kao ni za DJ-a i muziku. Ipak, kada je svela sve račune, nešto je tu falilo. Sve ima sad, ali nekako sam prazna. Proklet bio Dejan, ali osjećam neku nostalgiju. Prvi rođendan bez njega, neka crkne, neću da mislim na njega. Imam pare, imam kuću, imam slavu, ponavljala je ona, a videlo se da nije srećna. Počinje izvor koji je blizak starleti i upućen je u sva dešavanja, a bio je naš insajder na samoj žurci. Najveći nož u leđa zabola joj je Ljuba Pantović, koja se nije pojavila na rođendanskoj žurci, a i Dalila joj se iskreno radovala i nadala. Kada joj je javila da je na putovanju u Istanbulu, briznula je u plač. Plakala je, nije se smirivala. To je bio znak da Ljuba zaista se odrekla posle svega i da neće da ima bilo kakav kontakt sa njom. Ali to uradila na finjaka. Došla je sebi, posle je Ljubi samo like na poruku, da ne dolazi na rođendan. Posle Ljube iznerviralo joj je još par ljudi. Barem nije 5 je otkazalo dolazak iz raznih razloga. Kako je rođendanska noć odmicala, Dalila je bila sve tužnija. Pila je kao luda, nije se zaustavljala. Marijana je pokušala da je smiri, ali nije išlo. Setila se cara, setila se Dejana. Oba dvojica su srećna bez nje, oba dvojica su je zaborali. Takozvani gringo je izmišljeni lik, samo da bi njima prkosila. Ali ni to joj nije upalilo. Slomila se jedna čaša. Nastavlja osoba koja se našla na žurci povodom starletinog 29. rođendana.